Iz Srbije očekuje haos. U pojedinim delovima Slovenije sinoć je počela obilna kiša, a Slovenačka agencija za životnu sredinu ARSO izdala je crveno upozorenje za severni deo zemlje. Najviše kiše palo je na jugu podnožja Julijskih Alpa i na području prema Gorinjskoj i Koruškoj. U tim krajevima je već tokom noći palo između 100 i 200 litara kiše po kvadratnom metru, što je ravno mesečnoj količini padavine, izjavio meteorolog Brane za Radio Sloveniju. On je dodao da međutim na moru i u Beloj krajini nije pala ni kap kiše.